Internet kafe učenika i studenata koji funkcioniše u sklopu Doma učenika srednjih škola u Vranju nudi prijatan i topao ambijent za druženje, a osim što učenici ovde mogu da popiju piće sa drugarima, imaju i besplatan internet za surfovanje, a mogu da kupe i užinu. Često dolazim ovde sa drugarima posle časova, dođemo ovde da odmorimo malo, popijemo nešto, nekad nešto i pojedemo, a sve u svemu slobodno vreme najviše provodimo ovde, cene su dobre. Dolazim ovde skoro svakog dana, nekad kada se žurimo, na primjer za školu imamo neki test, ovde dođemo da kupimo užinu i tako. Cene su pristojne, možemo da dođemo sa drugarima, zezamo se, sedimo ovde, ja mislim da je dobro. Internet kafe radi od ponedeljka do petka, a ovaj kafić nalazi se na adresi Moše Pijade 41 u sklopu Doma učenika srednjih škola Vranje. Ove godine internet kafe učenika i studenta Doma učenika srednjih škola Vranje počeje sa radom 8. novembra. Radno vreme je od 7 časova do 21. Lepo je što učenici ovde mogu da dođu i provedu svoje slobodno vreme. Usluga je vrlo fina, dostupan im je i internet. A novina je što smo ove godine omogućili organizaciju rođendanskih proslava za sve učenike osnovnih škola, starih razreda kao i za srednjoškolce i studente. Dom učenika prostor za rođendane ustupa besplatno, a učenici koji žele da u ovom ambijentu proslave svoj divan dan mogu se javiti na telefon 017 422 035 ili doći lično u prostorije Doma učenika.